Gradska opština Zemun po 5. put organizuje sajam zapošljavanja na teritoriji opštine Zemun u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. U ponudi je 25 firmi je izašlo na ovaj sajam, 180 mesta radnih će biti ponuđeno. Tu su razne struke od komercijalista, prevodilaca, konobara, kuvara do mašinskih inženjera, tako da mislim da će svi koji su zainteresovani naći neki posao ovde za sebe. Mnogo ljudi na opštini Zemun ima preko 11.000 nezaposlenih. Znači veliki broj što mlađih, što starijih ovde nije samo za mlade da traže posao, nego i za starije dobi građane. Opština Zemun inače ima i svoje projekte, recimo imamo projekat zapošljavanja teže zapošljivih lica, znači osobe sa invaliditetom i tako dalje. Nije ovo jedini projekat što radimo, tako da mislim da smo na dobrom putu u ova teška vremena da zaposlimo što više ljudi. Sledeće godine mi ćemo se potruditi kao lokalna samouprava da organizujemo neki veći prostor, zato što ovo ne zadovoljava potrebe građana. Bili smo suočeni sa problemom, nema baš mnogo sredstava, znači budžet je takav kakav je, pa smo i ove godine morali ovde, ali nadam se da ćemo sledeće godine, da će nam ljudi iz hale Pinki izaći u susret i da će nam dati celu salu na korišćenje bar jedan dan. A nadam se da ćemo možda i 2 puta za godinu dana organizovati ovako nešto.